Procenat dece koja su zaštićena MMR vakcinom u poslednje dve godine sve je manji, zbog čega lekari upozoravaju da Srbiji ozbiljno preti epidemija morbila, a Institut za javno zdravlje Srbije Batut poziva na hitnu reakciju nadležnih. Sa zrenjaninskim pedijatrom doktorom Tomislavom Stevanovićem razgovarali smo o značaju MMR vakcine, kao i o netačnim i naučno neutvrđenim informacijama koje se reflektuju na obuhvat vakcinacije i reakcije roditelja. Ona je veoma bitna, je li sprečila pojavu tih malih boginja i još dve bolesti koje su, ajde, nema razloga se pominju, jer najveći problem u stvari taj otpor kroz taj antivakcinalni talas koji je došao sa zapada, ovde je taj strah od autizma. Svugde u svetu je to pase, tako da kažem, niko više ne vodi računa o tome, niti roditelji strahuju od MMR vakcine i posljedica kao što je autizam. Jedino u Srbiji se još uvijek održava taj strah. Vakcina je izuzetno korisna i potpuno bezbedna. Po svim kriterijumima koje su propisane, tako dalje, od zvaničnih institucija, od Svjetske zdravstvene organizacije, od Batuta i ne znam nija šta, instituta za higijenu u Novom Sadu. Prema tome nema nikakvog razloga da se plašimo te vakcine, ali taj strah je iracionalan u roditeljima i on je potpomognut i izazvan, nažalost, stavovima mnogih lekara, stavovima naših profesora, je li tako? I roditelji imaju utočište, odnosno opravdanje za svoj strah, pre svega zbog njihovog stava protiv MMR vakcine. Nećemo da ih pominjemo, svi ih jako dobro znamo. Doktor Stevanović ističe da podaci Batuta ukazuju na to da može doći ponovo do epidemije malih boginja, kao što je to bilo pre nekoliko godina. Ovaj procenat, odnosno pad procenta koji je objavljen od strane instituta, od strane Batuta, po gradovima i tako, je jedna opomena da može doći ponovo do epidemije malih boginja, kao što je to bilo pre 4-5 godina. Ono što je bitno za grad Zrenjanin jeste da i u prvom talasu malih boginja, da smo mi ipak održali procenat vakcinacije na zavidnom nivou, MMR-om, da antivakseri ovde iz Zrenjanina i spolja nisu uspeli da obore taj procenat, zahvaljujući i našoj sanitarnoj inspekciji, našim lekarima u dispanzeru, dalje lekarima sa dečijeg odeljenja i listu Zrenjanin koji je redovno obaveštavao o kretanju tih, odnosno preventivnim merama i podršci onim lekarima koji su za vakcinaciju. Tako da smo mi u prošlom talasu imali svega jedan slučaj, majka i njeno dete su bili pozitivni, došli su sa strane na dečje odeljenje, odmah su upućeni i dalje i taj, nije se formirao taj takozvani klaster u Zrenjaninu. Tako da ja verujem da i sada neće biti problema. Jedino, nisam baš sklon da poverim tim statističkim podacima, recimo da je u Novom Sadu svega 25% vakcinisano, to je nemoguće. Ako je u svim gradovima, kao što je Novi Sad i ne znam, i provincija dole na jugu, Srbi imaju 75%, zašto bi Novi Sad imao 25%? Mislim da je to izvrnuto i da nisu dovoljno objasnili da se radi o svega 25% nevakcinisanih, a ne samo vakcinisanih. Dobro, to nije bitno za nas. Tako da je, ja verujem da je procenat iznad 90% vakcinisane ovdje kod nas u Zrenjaninu. Antivakseri neće uspeti da obore vakcinaciju, a roditelji koji ne žele da vakcinišu svoju decu ugrožavaju zdravlje i one populacije koja je vakcinisana, poručuje dr. Stevanović. Ti antivakseri neće uspeti da obore ovu vakcinaciju. Jedino što ja zameram sanitarnoj inspekciji i prekršajnom sudu koji ne kažnjavaju one koje neće da se vakcinišu, da neće da vakcinišu svoju decu. Meni je doktorica iz dispanzera skrenula pažnju, njen muž je advokat i prati te odluke suda, tako da posle prve prijave oni se žale, te prijave idu u Novi Sad ili u Beograd i sve te žalbe se usvajaju, znači ti roditelji se ne kažnjavaju. A osnovni vid
efikasnosti vakcinacije jesu roditelji, kažnjavanje roditelja koji neće da vakcinišu svoju decu, jer oni ugrožavaju zdravlje i one populacije koja je vakcinisana. Kada dođe do obaranja ukupnog procenta vakcinacije i obaranja tih potencijala kolektivnog imuniteta. Imunizacija je jedan od ključnih prioriteta programa saradnje između UNICEF-a i Vlade Republike Srbije za period od 2021. do 2025. godine, koji je također prepoznat i u višegodišnjim planovima saradnje sa Ministarstvom zdravlja. UNICEF je spreman da pruži dodatnu podršku vladi, zdravstvenim radnicima i roditeljima kako bi se dostigao potrebni obuhvat od 95 ili više procenata svim vakcinama, a posebno sa dve doze bezbedne i delotvorne MMR vakcine koja može zaštititi svu decu od malih boginja i eliminisati ili značajno smanjiti širenje ove opasne bolesti.